Građevinske mašine na terenu i kilometri koji čekaju da budu asfaltirani. Deonica puta od Bubnja do Gornjeg Međurova dobija asfalt u dužini od 4 kilometra. Posle više decenija ovo postaje ulica. Bilo je katastrofa. Od puta ovo je sad već odgovara za vozile. Sada nam je lepo. Bio je put loš. Gume smo bušili, felne, krivili. Vodu imamo stalno tu. Put je bio u veoma lošem stanju. Gospodin gradonačelnik je dolazio kod nas više puta, video je naše probleme. Sad, ako bude ovako dalje da se to lepo završi, nemamo problem. Onda bit ćemo na konja. Na terenu i gradonačelnik Niša. Kaže, ima posla i za direkciju za izgradnju grada i za ostala javna preduzeća. Evo danas smo po ovom pitanju u Gornjem Međurovu, a narednih nedelja naravno da radimo na završetku završene kanalizacije u još nekoliko ulica, proširenja te mreže i načinu preuzimanja kanalizacije od strane vodovoda. Znači, te stvari su, rekao bih, već u toku. Naravno, parking servis je u Gornjem Međurovu sanirao kompletnu uličnu rasvetu i ostala nam je ova saobraćajnica, bivša ulica Maršala Tita, koja spaja Gornje Međurovo i Bubanj selo. Inače, njom takođe saobraća javni prevoz, jako nam je bitna, a ona je isto u lošem stanju i to smo obećali da ćemo do proleća takođe uraditi. Tako da, evo, za kratko vreme toliko dobrih stvari za naša sela. Gradonačelnik očekuje da svi radovi na saobraćajnicama iz programa podrške Vlade Srbije budu završeni do kraja godine.